Izložba, publikacija dokumenata i fotografije o osnivanju, razvoju i današnjem izgledu Univerziteta u Nišu organizovana je danas povodom predstojećeg dana Univerziteta. Biblioteka se sve vreme trudila da propagira razne aktivnosti Univerziteta, nastavnu, naučnu, izdavačku, kulturnu i tako dalje. I takva situacija je danas. Mi smo se priključili ostalim institucijama Univerziteta u Nišu i dali svoj doprinos obeležavanju jubileja 50 godina od osnivanja Univerziteta. Dan Univerziteta biće obeležen 12. juna, a posle 50 godina rada ova institucija može da se pohvali međunarodnim standardima i najsavremenijim programima u obrazovanju, tvrdi rektor Dragan Antić. Naš univerzitet se mnogo promenio jer prati sve savremene trendove koji su vezani za visoko obrazovanje i nauku. Znači, mi smo univerzitet koji je rame uz rame sa ostalim univerzitetima u našem okruženju, ali tu smo negde i za evropskih univerziteta. Ne možemo da kažemo da smo ispred, ali smo tu negde. Najveći problem omladine u Srbiji je i dalje njihova nemogućnost da se zaposle i svoje stanje valorizuju u svojoj zemlji. Zbog toga nadležni i nastoje da obrazovne profile visokoškolskih ustanova prilagode potrebama domaćeg tržišta, a uporedo i da pruže mogućnost našim akademcima da se usavršavaju u inostranstvu.